Dušan Janković, otac Srđana Jankovića, koji je osumnjičen da je ubio Danku Ilić iz Bora, progovorio je o slučaju koji je potresao ne samo Srbiju, već i čitav region. On još uvek ima nadu da će se devojčica pronaći ili barem njeno telo. Ako je to uradio, neka istrune u zatvoru, ali ja mislim da je istina drugačija. Daj Bože da devojčicu nađu živu i treba imati nade. Znam da treba biti strpljiv jer će izaći stvari na videlo šta se i kako desilo. Samo da se to desi za mog života jer se neka istina dugo, dugo čeka. Rekao je Dušan Janković neposredno po povratku u svoje selo Luku iz Zaječara sa saslušanja u Višem javnom tužilaštvu. On je grcao u suzama jer ne može da prihvati da je njegov sin Srđan Janković, jedini kojeg ima, osumnjičen za monstruozni zločin, ubistvo dvogodišnje devojčice Danke Ilić. Ističe da je osramoćen za čitav vek. Meštani kažu da od hapšenja sina Dušana ne ulazi u kuću i da se odao alkoholu, odnosno da ništa ne jede nego samo pije. Zaposlio sam ga u vodovodu gde sam stekao penziju i svi ga znaju kao vrednog radnika i poštenog čoveka. Bio je i u Nemačkoj da zaradi više para, ostao je tamo neko vreme, ali nije mogao u tuđini, daleko od svog zavičaja i vratio se. Vidite li ovu veliku kuću? On je sagradio od svog rada. Ja živim u Boru, u stanu, a on ovde. Mučenik, žena ga je ostavila, ali se bori. I sad ovo, ne verujem da je on mogao da povredi dete, osim toga da je možda bio nesrećni slučaj. Priča Dušana, komšije tvrde za njega da je iskren i ispravan čovek. Otac Srđana koji je osumnjičen za ubistvo deteta u Banjskom polju 26. marta, iako ona nije priznao zločin za razliku od kolege Dejana Dragijevića koji je ispričao detaljno kako su devojčicu udarili kolima pa pobegli sa njom sa lica mesta i udavili je, u stalnom je kontaktu sa unukom Srđanovim sinom. Unuk mu živi u Nemačkoj i finansira odbranu oca, plaća advokata. Unuk me zove i kaže mi, deda, ne veruj novinama i pričama. Tati, plaćamo advokate i dokazit ćemo da nije kriv. Telo Danke Ilić se i dalje traži, a pronalazak bi umirio i Dušana Jankovića, kako on tvrdi. Bitno je da se nađe to dete. Daj Bože živo, ali ako nije, onda makar telo. Tada bi lakše bilo pronaći odgovore i rasvetliti slučaj, zaključio je Dušan. Boli ga kada mu kažu za sina da je ubica, ali Dušan ipak nije želeo da svedoči, da ne zapetljava situaciju još više jer kaže da ne može da kaže gde je njegov sin u vreme zločina, pošto to ne zna. Ponudili su mi, odnosno tužilac mi je rekla da mogu da ne svedočim i ja sam pristao i potpisao. Inače ne bih ništa imao da kažem i da pomognem dolasku do istine, iako to jeste moj cilj. Otkud ja znam gde je Srđan bio u određenom trenutku, nije on dete pa da ga pratim gde ide i šta radi, rekao je Dušan. Podsećamo, Danka Ilić ubijena je 26. marta ove godine. Za taj zločin su osumnjičeni Dejan Dragijević iz Zlota i Srđan Janković iz Luke, obojica radnici javno-komunalnog preduzeća Vodovod Bor koji su u pritvoru. Policijsko zadržavanje je bilo određeno i Dejanovom bratu Daliboru Dragijeviću koji je preminuo u policijskoj stanici u Boru. U pritvoru se nalazi i Rade Dragijević, otac Dejana Dragijevića. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.